13. sezonu zaredom Pazovački bazeni mesto su koje veliki broj meštana Staropazovačke opštine posećuje u vrelim letnjim danima. Sa svojim modernim objektima i raznovrsnim sadržajima, ovi bazeni pružaju savršeno mesto za uživanje u letnjim mesecima, a i mnogima bitno, cena je pristupačna i nepromenjena godinama unazad. Mi smo inače iz Stare Pazove, juče smo bili, evo i danas smo došli tako. Gde se još kupati u Pazovačkoj opštini? Možda negde na Dunavu? Na Dunavu, da, u Starim Banovcima na Dunavu, na plaži, na Veneciji. Ja sam prvi put na bazenu, tako da evo danas ćemo imati prve utiske o tome. Odakle dolazite? Iz Zvornika. Dolazim skoro svaki dan. Pošto sam u penziji, penzioner. Pa sviđaju mi se cene, nije skupo. I bezbednost je odlična, voda čista, fina. Topla. Velike posete nakon kišovitih dana tokom juna meseca došlo je do velikih vrućina, temperature dolaze i do skoro 40 stepeni. Kapacitet bazena je 1120 posetilaca, ali moram da dodam da je poseta mnogo veća, ne zato što mi puštamo više ljudi nego što je dozvoljeno, nego ljudi dođu malo da se rasklade, neko provede 2 sata, neko 3 sata, neko popodne, neko prepodne, tako da je poseta na bazenima znatno veća. Za one koji ipak preferiraju reku pre bazena, Dunav je pravi izbor, a nedavno je i svima dobro poznata plaža Venecije u Starim Banovcima u potpunosti uređena, te su tako postavljeni novi tuševi. Unapređuje se rasveta duž čitave obale, a nasut je i očišćen pesak. Veliki broj kupača ovde dolazi, ovo je stvarno jedno lepo mesto, fantastično. Ovde je, mogu da kažem, priprema se odavde, se kreće na more. Znači ovde se priprema i ide se na more. Mogu slobodno da kažem slogan, Dunav je moje more. Bazeni Horizont u Surduku nešto su skuplji u odnosu na prethodno pomenute lokacije, pa se verovatno zbog toga manji broj sugrađana odlučuje na odlazak upravo tamo. Sa druge strane, Belegiške Ade prelepo su prirodno bogatstvo, no ipak nešto opasniji izbor s obzirom na česte virove i nepredvidivost Dunava u ovom delu Srema.